Srbije, dobro jutro poštovani gledalci, pratite jutarnji program televizije Happy. U ovom trenutku ima nas sa svim dovoljno da možemo ozbiljno da se bavimo ozbiljnim temama, ali ono što je prvo i pre svega, naravno, predstavljanje našu gostiju. Vraćamo se u Srbiju, dosta Bajdena, dosta Putina, dosta Ukrajine, američkih izbora. Nema više, bavimo se samo našim interesima. Čak, duboko u zemlju Srbiju, podzemlje ćemo zaroniti. I tako je. Gospodin, odnosno profesor, doktor Miroslav Bjegović, Fakultet za bezbednost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Gospodin Ljuba Milanović, bivši šef Poskoka. Dobro jutro. Dobro jutro. I gospodin Ivan Simić, advokat. Kancelarija u Francuskoj ulici. Na vizit karti piše Ivan Simić, advokat. Dva broja telefona od sekretarice. Najpoželjniji neženja u Beogradu. Čekaj, kad sedneš u beton halu... Ja nisam upoznao tvoju mamu i tvoju tetku, ti ne bi bila voditelj na ovoj televiziji. Tako je, mnogo ste mi učinili. A to ćemo tek da vidimo kako će, ko će da se više ovaj. Čekaj, ti si na osnovu njegove preporuke došao na ovu televiziju. Čak ni ja nisam uvažen. Da. Preskočili smo vas u tom redu. On je startovao tvoju tetku, pa... Ne, one su startovali mene. Da, i to je istina. One su startovali mene. Zamislite vi kako to četiri žene na njega jednog, u centru grada. I kažu, gledali smo te kod Marića, kaže, kako si govorio, to je bilo sjajno. Od tada ovde nisi gostovao na televiziji, bio si zabranjen. Jeste, cenzurisan sam. Da ti spasemo život, da te ne rastavimo na ulici. Tri godine sam ja bio cenzurisan ovde kod tebe u emisiji. Evo, pre neko veće, neko tamo kukao kod tebe u emisiji, kako je zabranjen na ovom mediju, na onom mediju, ja sam kod tebe bio zabranjen, evo, jedno, dve i po godine. Šta sam ja grešio? Lično sam te zabranio da te spasemo od tih raspomamljenih žena koje su nastavene. Pa hvala ti. Ali vratio se odmah. Vratio se. Velika vrata. Jeste. Ajmo sad. Jeste. Ozbiljno da pričam. Uhapšeni policajci su sumnjičeni za odavanje informacije Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću. Dakle, korupcija ne jenjava. Ili? Da li mislite da postoji iskrena volja da se država obračuna i sa kriminalom, odnosno sa kriminalcima, ali i sa svima onima koji im pomažu? Jer bez pomagača ni kriminalci ne bi bili to što jesu. Evo, Ljubo, ti si pokušao da se rešiš mafije ovde u Srbiji i kad si došao do veze političara i mafije, oni su se tebi zahvalili na saradnji i političari i mafiozi. I onda, ovo što igraš epizodne uloge, to igraš, ali to je kraj. Jer to je najopasnija veza koja je svetinja. I evo, to postoji dugo. U svim medijima mislim da je ovaj slučaj sasvim dovoljno obrađen. Ja bih se dotakao jedne druge teme u vezi svega ovoga. To je da je dobra stvar u svemu da policija radi svoj posao i mislim da ga radi dobro. Ovo je juče vaša gošća Kekovićka je pokušala na tu temu nešto više da kaže, a to je... Ali dva, tri puta sujela za jezik, pošto je opasno. Da, ali mislim da je suština toga da je ovo pravi trenutak da se jednom krene u obračun sa ljudima iz državnih struktura. Znači, ovo hapšenje ovih ljudi, to je, opet, bavimo se posledicama, ne bavimo se uzrokom. Mislim da u ovom trenutku je sazrela situacija i politička i na svaki drugi način da krenemo jednom u obračun sa ljudima koji su omogućili celu ovu priču. Znači, dosta toga, ja recimo bih mnogo se više radim što su uhapšena ova dva policajca nego ovih 15 ili 16 ljudi koji pripadaju organizovanom kriminalu. Također, mislim da reč mafija nije adekvatna i mislim da ne odgovara ovaj... A Ljuba, nema organizovanog kriminala bez veze s vlašću. Apsolutno, vi imate, pazite, to profesor zna, vi imate organizacijski kriminal i organizovani kriminal. Razlika je samo u jednom, što je organizovani kriminal, odnosno pripadnici organizovanog kriminala su vezani za državne strukture i jedino ih to odvaja. Mi ovde kad pričamo o organizovanom kriminalu, stalno se bavimo ljudima, izvršiocima. Nemamo spregu. Znači, vi znate da sam ja i u vašoj emisiji ranije pričao ko stoji za toga, da se cela ova priča prelila, znači, svesno i pod okriljem službe državne bezbednosti Crne Gore, da se prelila prvo na ulice Beograda, a onda i u državne strukture. I ja sam vrlo jasno... Ti si u jednoj emisiji rekao nešto što nisi ponavljao, da nije to kraj crnogorska AMB, nego
da su ovde, u obračunovi klanova, pojavljuju se i strane obaveštajne službe i da iza jednog klana stoje Rusi, iza drugog Amerikanci, da je ovo planetarni sukob... E, pa sad Rusi baš da stoje. Stoje. Ljuba je to istraživao, on je bio diplomatski predstavnik u Podgorici Srbije. Ovde, ne bi mogao da se složim. Nema veze, složio se ti ili ne složio, zato i neću da te angažuju za advokata nijedan protivnički klan. Ja ni ne želim da branim te klanove. Vi sad kad kažete obaveštene službe, tu treba biti oprezan u vezi svega ovoga. Da li je to ruska služba ili ruska mafija, ne znamo mi. Pa najbolje da ruska služba upravlja crnogorskom službom. Pa dugo je upravljao. Kraj svih kriminalnih klanova je krenuo 30. augusta kada je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović javno imenom i prezimenom, to je presedan u političkim prilikama stare Jugoslavije, imenom i prezimenom označio čoveka iz Bezbednosno informativne agencije koga je optužio da ne znam ti ni ja šta radi na destabilizaciji Crne Gore. Ne. Samo je kraj svih kriminalnih klanova i jeste kraj, početak kraja vlasti Mila Đukanovića i Demokratske partije socijalista. 6 meseci nakon toga je prvi klan pao, pa drugi, pa treći, pa četvrti. Preduslov da se krene u razmontiravanje kriminalnih klanova jeste bila promjena vlasti u Crnoj Gori. Međutim, to ne ide onako brzo kako bi to trebalo da ide, kako je išlo 5. oktobra. Vi ste tu bili, da kažem, savremenik svega toga. Sećate se kako se razmontiravalo, kako se posle 5. oktobra razmontiravalo? Znači, odmah su otišli kod Radeta Markovića kući, tamo protestovali mu ispred kuće. Smenili su ga za 2,5 meseca, stavili ga u zatvor za 3. Sećam se i toga, sećam se i dešavanje u Crnoj Gori. Samo da razjasnim ovo što je Marić rekao, da ne budem u koliziji mišljenja. Ne mislim i ja nisam rekao da je ruska služba zajedno sa crnogorskom službom delovala. Znači, mi imamo, definitivno znate i sami, da iza Kavačkog klana stoji deo, moramo da kažemo, ne cela služba, nego deo službe ANB-a. A možda čak i cela. Ajmo da budemo, da budemo malo, da budemo precizni. I ovo kad ti čuješ Zvicer, da je on, ne znam kakav mislilac, iza toga stoje mašinerija službe. U celoj, tako je. U celoj, i zato treba biti oprezan i sada. Crnogorska služba je tu podizvođač. Apsolutno. Zna se ko stoji. A nema tentata ni jednog bez učešća stranih obaveštenih služba. Apsolutno, pa gledajte. Hoćete da mi kažete da su Đinđića ubili Dule i Milen, je li tako? Oni je podizvođač. I najveći spin princa, ove, kako se zove, crne propagande, jeste bio upravo to, da se tamo nešto baci svetlo na ne znam... On tobože Đinđiće, prijatelj, gura ga u obračun mafije. Kao Aca Tomić, ne znam, Rade Bulatovića, gde su Englezi, gde je Anthony Moncton, gde je ova ekipa tamo... Pa znate kako kažu, najveća đavo je... Pobedio kad je obezbedio da ljude da ne postoji. Da ne veruju njega. Ali šta hoću da vam kažem? I ovde treba biti jako oprezan. Prvo, pitanje je kako smo mi došli do svih ovih informacija. Znači, jedna od toga da smo mi dobili od jedne strane službe. Pitanje je od koje strane službe? Francuska je objavljena. Za Sky. To je jedan deo. Dobro. Znači, vi sad imate u trenutku kad celu Srbiju, kad je Srbija pod pritiskom, da se ruši vlast, da se menja sve ovo što se dešava ovde, odjednom dobijate neke informacije od neke prijateljske navodno službe. Pa šta ako to nije tačno? Šta ako je ovo i ovo da se destabilizuje Srbija na jedan način? Šta mislite, kako se osjeća Vučićeva supruga posle ovih napisa u novinama gde kaže da su trebali da ubiju Vukana? Šta mislite... Dete od 5 godina. Šta mislite, da li su oni, da li taj neko ko je to uopšte participirao u javnosti? Ne, taj ko je to smislio je namjerno tako. Da li je postigao? Pa naravno, pa zato on kaže, znači to je sve kompleksno. Dakle, cilj je bio zastrašivanje. Ne samo, destabilizacija svega. Apsolutno, posebno u ovoj situaciji kad imamo Kosovo i kad se rešava pitanje Srbije na jedan ozbiljan način. E sad, naše službe treba da sednu i da razmotre kompletno... Šta je podmetačina, šta je nameštaljka? Apsolutno. Zašto je tajming ovaj, a nije za iduću godinu ili godinu dana ranije? Oni u ovom trenutku mora da izvrše
otpunu rekonstrukciju svoje, znači i BIA i MUP-a, da se vidi gde su napravljeni propusti i zašto mi nismo došli do tih podataka. A ne mogu oni koji su, do juče obitavali tamo oko Splendida i išli na poklonjenje, tamo da se danas bore, danas su odjednom progledali, prosvetili se, postali preosvećeni i sad će oni da se bore protiv organizovanog kriminala. Pa jednom kad odeš na kanabe kod bilo kog šefa... Šta fali u Splendidu? Ništa, ja volim ja tamo. Pa ja idem tamo, ništa. Jer ja sam rekao okolo. Nisam rekao u. Molim te da budemo precizni. On je Šarićev do njega. Ja sam u Crnoj Gori razgovarao sa jednim predstavnikom njihove službe i on mi priča sve. Ja kažem, vidi ovako, hoću, sve ću prihvatiti kad mi nađeš jednog policajca koji upravo nije ovo što je kolega uvaženi rekao, nije išao na poklonjenje. Znači, i iz Srbije i iz Crne Gore. A o tome niko ne priča. Pa se zato spakuje afera onome koga je predsjednik Crne Gore... Da Brano ne valja, ne bi mu se ni poklanjao. Možemo da sarađujemo u nekim sferima. Ne znam ja. Mi, pazite... Nije personalno, mi ovdje ne pričamo personalno. Ne pričamo mi o drugoj strani i ovo. Mi pričamo o našoj strani. Ja vam kažem, mene posebno raduje hapšenje ovih i nadam se da je to samo početak i da će sada pogledati gde su grešili i zašto su dozvolili takve propuste. Jer pazite, nije ova grupa vračarska stvorena juče. Svako zna koje su njihove zgrade, kako su investirali, znaju ih i ti, znaš, i ja od najmlađih dana. To su deca iz otmeni kuća. A kojih je štitio iz države? Mariću, ali ti se sećaš da smo mi... To su bila zlatna deca do pre neki dan. Ti se sećaš ne bivšeg, nego pre bivšeg ministra policije. Sećaš se ko je bio njegova poluga u policiji, ko je bio veza sa kavačkim klanom i kako je sve to funkcionisalo. I gde smo mi to i kome smo to mogli da kažemo u tom trenutku? Su oni bili neprikosnoveni. I šta sada? Opet... Evo, profesore, daj mi teorijski okvir ovog što se to desilo. Da li je ovo napad na Srbiju? Jer evo, ovde danima govorimo da ipak i ti centri moći smatraju da su... ne vladina organizacija, akademici, nedovoljno pouzdani da kad hoće neku zemlju da razvale, oni pošalju mafiju na nju. Pa dobro, to je inače poznat princip prvenstveno obaveštenog dela ili obaveštenog sektora, prvenstveno zapadnih centara moći, koji preko toga sprovode neke delove političkih zamisli njihovih vlada. Ali treba napomenuti ovdje samo kad ste spomenuli upravo ovu dvojicu uhapšeni pa smo otišli malo u širinu. Pazite, treba reći da prvenstveno sektor unutrašnjih kontrole Ministarstva unutrašnjih poslova je odradio svoj deo posla. Koliko je on tu, da kažem, dokumentao sve u smislu da za te potencijalne koji treba da budu optuženi još možda nisu došli na red. Mislim da tu malo u određenom smislu kaska pravosuđe, to jest tužilaštvo, tako da sa ovom dvojicom sada uhapšenih policajaca, naravno da to nije vrh ledenog brega. Ovdje se radi odlično, naravno što je tako uređeno, ali ovdje se radi o niže rangiranim policajcima koji nisu imali... Dobro, ovo su neke konkretne usluge koje su oni radili. Oni su imali... Ušli u sistem, ali je to usluga. Oni su imali deo pristupa samo elektronskom sistemu MUP-a, koji je manje više, ne mogu reći, nije toliko važan upravo za ozbiljne organizovane kriminalne grupe, zato što upravo iz tog sistema ne mogu dobiti podatke koje njima znači. Imaju oni veće face od njih. Postavlja se onda pitanje kako neko od njihovih starešina nije primetio šta rade ili su i njihove starešine možda bili uvezani sa ovim policajcima. Dakle, sa učesnicima, možda do ministra, do državnog sekretara. Pazite, bez visoko, bez visoko rangirani u MUP-u koji stvarno imaju podatke koje njima trebaju da bi obavljali svoj prljavi posao, oni ne bi mogli da funkcionišu. I ja samo nisam siguran da li ćemo mi stvarno doći do tih pojedinaca koji su praktično odlučivali u određenom smislu kako će ova država ili naš sistem da završi. Prvenstveno je poznato kako je moguće da imamo prisluškivanje predsjednika države, da imate ljude u tom lancu i da se još uvek manje više ništa ne zna o tome ili se ne iznosi na videlo. Ne pokreće se jedna takva vrsta pitanja koja je najopasnija po državu, gde bez stranog faktora taj posao ne bi bio ni započet. Ja sam u to ubeđen jer to su strani interesi da se eliminiše prvi čovjek države koji je stao
praktično na put organizovanom kriminalu, ali i koče neke strane interese za koje praktično oni imaju svoje interese, svoje ciljeve. Koji su to interesi, o tom može da se razgovara, ali manje više, ja mislim da je svakom građanu poznato koji su to strani interesi na našem podneblju. Prvenstveno kažem, prvi čovjek koji njima ne ispunjava te njihove želje, naravno da im je glavna smetnja da bi oni te interese i ostvarili. Da li postoji organizovanog kriminala, prvenstveno narko? Pa naravno da postoji. Pa vi dan danas na našim ulicama imate dileri, jel tačno? Pa tačno. Ili imate kod škola? Pa imate. Jeste. Ali oni nisu, ajmo reći, naravno da to ne treba da postoji, ali oni nisu toliko opasni da urušavaju državu, da urušavaju državni sistem. Zašto je možda i ova prva organizovana kriminalna grupa pala? Zato što je mislila da jače od države. I udarila je tamo, to jest pokušala da udari tamo gde ne treba. Zato su završili onako kako su završili. Evo, što kaže naš narod, sam se ubio. Vezano za Agenciju za nacionalnu bezbednost crnogorske službe. Dobro. Ne, mislim, dajemo je previše značaja, iako naravno da ceo njen posao je zasnovan na prljavom narkoposlu, ali kažem, oni nisu toliko jaki, jesu u svojoj zemlji da uređuju neke odnose. I pazite, oni bez također tog stranog jakog faktora apsolutno ne bi. I ovo što je malo pre rekao kolega, oni su klasični podizvođači velikih službi koje dopremaju narkotike na područje Balkana, prvenstveno dole Crne Gore, a kažem, oni su samo jedan deo u tom lancu koji izvršavaju posao ovde na našem terenu. I preko njih, što je još važnije, sprovode destabilizaciju čitavog regiona. Naravno, utiču na destabilizaciju regiona, prvenstveno Republike Srbije. Nastavila funkcioniše po principu SFR kada je još postojao Komitet za zaštitu pravnog poretka, koji je kao takav radio možda najozbiljnije operacije i po Evropu i po svetu. Tačno. Zna se šta je bio njegov... Ne, to se zvao ustavnog poretka. Bravo. Jer treba naglasiti da su Veselin Đuranović, ali tako je već je bio koordinator, to se zove. Treba naglasiti da su u jako bliskoj vezi sa albanskom narkomafije koja diktira sve na ovim prostorima. Albanska narkomafija, ne na ovim, nego na evropskim prostorima, diktira neke stvari, a koje su vezane za heroin. Naravno, koje su vezane za heroin. I otprilike, pa 70-80% kompletnog obrta te vrste narkokapitala je upravo u rukama. Ali kada god dirneš dole u njih, odmah kažu, to je ruski uticaj maligni. Ti čim hoćeš da dole malo razobličiš tu mafiju, odmah krene, to je ruski uticaj. To je državni udar. Pazite, zašto je na londonskom tržištu najcenjeniji albanski heroin? Zato što je najčistiji. Ali evo, Vlade Radović koji, za razliku od nas, prati suđenja, ispratio... Kaj ima najbolju cenu? Pa kažem, oni imaju najbolju cenu. Aha, ruski kupci? Ne ruski kupci, nego kažem, Albanci nude najbolju cenu, a najčistiji heroin. A kako im to onda ide u prilog? Zato što imaju najveći... Na engleskom tržištu. Dobro, ali... Da, u Londonu. Tako se tako rekli. Upravo tako. Ali evo i ovaj i Miljko, Marko i Belivuk su rekli da su od Zvicera na poklon dobili 2 kilograma kokaina kad su bili na Babinama. To kao... valjda dar što su došli u goste, a oni su od 2 kilograma napravili 2 kilograma i 700 grama. Dobro, te pijačne priče, mislim da ja i malo da ipak budem malo zbiljen. To iznosi takve detalje. Mariću, ako dozvoliš, pre nego što damo red uvaženom kolegi... Jedin čovjek koji prisutuje s tim suđajima, mi pričamo na osnovu i novina i reče mi neki čovjek i istragama po kafićima i... Samo moment. Imamo ovde... teoriju, a imamo i praksu. Ja ne pričam ništa što sam pročitao u novinama, niti pratim ovo iz novina. Još uvek, pogotovo ne ovih sadašnjih. Još uvek imam mogućnosti, imam izvore koji su duboko... Iz prve ruke. Tako je. I to mi daje neku mogućnost da mogu da pričam o nekim stvarima na ovaj način na koji pričam. Ovo što je rekao profesor, suština gde leži moć službe crnogorske. Zato što je toliko involvirana ovde u srpsku službu, u sve tri službe, da im to daje tu moć. I to je njihova snaga. To je ustanovio još pokojni Vukašin Maraš.
je to ustanovio još krajem 80. 85. godine. Pa preko Automotosaveza Kastrije. On je kontrolisao, ne ustanovio. Ne, ne. On je, to, on je bio on je prvi to, rezident engleske službe i pod njegovim pokroviteljstvom je počeo da se širi mreža ovde u Beogradu. Počeo od gradskog SUP-a, gde imao svoje depone, pa onda dalje i onda sad imamo ovu sliku i tu leži. To treba sada, taj mehanizam treba rasformirati. I tu leži problem. Ako bi počeli da pričam u negativnom kontekstu, ja sam razmišljao kad dođem ovde da li ću krenuti u jednom ili u drugom pravcu, međutim... To niko ne zna. Ne, ne. Pričamo o uzrocima. Tako je. Pričamo o uzrocima, ovo je sad... Upravo, ali znate šta? Planovi se reprodukuju. Apsolutno, ali mislim da u ovom trenutku treba pozitivno gledati i da treba policiji našoj, treba joj dati šansu da iskoristi ovaj moment i ne pričati o negativnim stvarima. Znamo mi koliko ih ima unutra. Ali treba im dati jedan pushback da istraju u ovoj borbi i da to dovedu do kraja. Evo, gospodin Mladen Radulović, pratio si suđenje grupi Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. Honicu prvo, oni još se nisu obratili sudu, ali imamo one izjave koje su štampane u novinama, ali sad je počeo da govori Srđan Lalić, onaj nasmejani ubica. I onda je to prekinuto, tražila odbrana da se izuzmu svi tužioci u Srbiji, zaključno sa Zagorkom Dolovac. Jesu pominjani ovi Vračarci na tim suđenju? Ja se resim da je bilo ko pomenuo konkretnu vezu. Niti ima u optužnici, niti ima bio što. Čak i Lalić pričao zapravo o likvidaciji Šarca, pomenuo je to, ali mislim da nije se dotakao Vračarske grupe. I oni su, možemo da kažemo, široj javnosti nepoznati bili do sada. Njih niko u Beogradu nije znao osim celog Beograda. Iako operativne informacije govore da su oni potpuno posebna grupa, znači posebni OUR u odnosu na grupu Veljka Belivuka. Kako se zove? Vračarski klan D.O.O. D.O.O. To je Beogradu Zeće. Sad kurir u današnjem broju donosi na naslovnoj strani zanimljive informacije koje su u vezi sa funkcionisanjem samog klana. Kažu da su Vračarci sami po sebi imali zapravo i svoju hirarhiju. Čekaj, su ovo šefovi Velji i Nevolji i... Vušovićeva banda bila organizovala kao firma. Imali su i blagajnika i računovođu. Pa naravno, firma, mislim, svako firma. Evo, to su djeca iz bogatih krugova. Da se zna prihod, rasput, eksport, import, svašta. Školovani, znaju jezike, kreću se po svetu. Urbani su ljudi, tako je. Da, Velja Nevolja, kad bi zašao u neku zemlju, on bi na semaforu se zbunio, ne bi mogo znao da pređe semafor. Ali možda ubija ljudi. To bi vrlo verovatno vi... Zato su svi bili ovde. Većina je bila u Srbiji od svih tih pripremnih klanova, međutim, naravno, tu su i međunarodne potrnice, pa bilo ko izbegava zapravo da ide u inostranstvo. Ali, s druge strane, mislim, potpuno javnosti nepoznata grupa od 38 ljudi koja, kako vidimo sad i ovih operativnih informacija, operiše... Čekaj, prvo, Velja Nevolja i Nikoli nisu išli u Kolumbiju. Nisu išli nigde. Ako je neko išao, to je išao John, išao ova ekipa, koji znaju ljude u svetu, koji su povezani sa Deom. Kad je uhapšen Johnny sa Vračara u Sandomri, kada je došao je Dea, izvinio mu se na deranžiranje. Pa moguće da poredi da se neko našim ljudima izvini, pa makar je to bila Dea. Pa nisam baš ja siguran u tu informaciju. Da su se izvinili, ali je pušten. Ali se našao na slobodi. Ovo što ću vam sad reći, pričavam iz prve ruke, znači od čoveka koji je bio tamo i koji je imao veze sa pravim bosovima kolumbijskim. Ne funkcioniše to baš tako kako se ovde predstavlja. Drugo, ja mislim da mi njima dajemo suviše na značaju u tom nekom međunarodnom delu. Šta je njegova uloga? Šta je suština? Crnogoraca i nas. Pazite, kokaina ima toliko da oni ne mogu da postignu distribuciju. I oni se raduju svakom novom distributeru preko koga mogu to da urade. I onda oni tu sad dobijaju neznačaju. Oni dobijaju tamo neke i to su u svetskim razmera minorne količine, ali za naše uslove i za naše... Dobro, Ljubo, ali evo, u Filadelfiji uhapšena jedna grupa crnogoraca, pomoraca, koji su imali drogu od milijardu. Evo, sad je uhapšena neka od nekih crnogorci za 10 milijardi kokaina. To su kurijeri. Evo, kolega, lepo... Čekaj, to nije njihova droga.
Kako njih, pa gde će da bude da pripišemo, vlasne? Da pripišemo i to Rusi. Šta Crnogora zna šta je milijarda? Ja vam kažem, to što oni, kao što si malo pre rekao, imaju bazene, to je smešno u odnosu na pravu organizaciju. To se nekad zvalo 90-ih šminka. Apsolutno. Vozim dobar auto, imam lanac. I danas se tako zove. To jeste ozbiljan problem. Ozbiljan problem je ovo za naše uslove što se preti predsjedniku. E sad opet idemo u jednu krajnost. Deo štampe se toliko piše o tome na neki ulagivački način prema predsjedniku. S druge strane, imate opozicionu opozicijalno medij koji to... Čekaj, oni brane te kriminalce. Gledajte. Ljudska prava, velje, nevolje. Vi, ono što je suština problema, policija treba da radi svoj posao. I ne treba da se bavi ni jednom, ni drugom. I to je ono što je u ovom trenutku dobro. Sada, da li je to stvarno tako i da li je to moglo da se izvede na taj način, to sad znaju oni koji treba. E, Madre, ti si nekoliko generacija mafioza, klanova ispratio u Beogradu, o njima sad imaju serije na televiziji, neke su istinite, neke deluju komično, jer scenaristi nikad nisu videli kriminalca niti pripadnika državne bezbednosti, pa doživljavaju kao iz američkih filmova. Ti si video sve to bio na suđenjima. Je ova grupa i ovi Vračarci i grupa Velje Nevolje su navijači. Jesu oni opasni od onih ranih klanova koji su bili premijera? Kada se uzme u obzir samo organizacija klana, verovatno nisu bili opasni od zemunskog klana koji je imao upliva u mnogo više pora sistema. Oni su na drugi način imali u pojedine strukture upliv ova nova grupa. Pre svega... Više je bilo ministara svake večeri u Škvarnu na sednicama vlade. Pa jeste, ali mislim da što se tiče surovosti, verovatno su bili opasni sad prema ovim grupama koje su dan danas, verovatno se ovi zemunci čine kao, ne znam... Jesu i oni spaljivali, jesu kasapili. Mi sećamo, tamo su bile sa čekuće likvidacije skolu pokratu, tu se saspe rafali i tu se priča završava, znači nema tog praćenja agonije, znači sleđivanja. Mislim da u neku ruku su danas... mafijaši mnogo surovi, ne samo ove grupe, nego i sve ostale grupe. I, nažalost, se ta lestvica surovosti kojom se zapravo uteruje strah svojim protivnicima popela mnogo visoko i to je zapravo što je tragično što je naša država to dozvolila da se previše razmaše. Evo vidimo danas ove hrpe novčanica od 200 evra koje sad gledamo u prilikom ovih hapšenja. Ja se nadam da će neko to da izbroji te pare i da saopšti javnosti tačno koliko ima para. Znači, nemojte, kažemo, nađena je veća količina novca, hoćemo tačno da znamo koliko je novca nađeno, da bi se to kasnije pohranilo po sudskim spisima i da bi se te pare kasnije uložile u humanitarne svrhe, u neke potrebe koje su, znači, naravno, najbitnije za državu, za grad i za sve ostalo. S druge strane, vidimo da je, kad kažemo da je sad Vračarska grupa, znači ukupljeno 38 osoba, znači kaže da su oni tokom posljednjih nekoliko godina bili upleteni, znači u razne kriminalne aktivnosti. Pitan se gde su nadležni bili... Čekaj, ti znao ova imena? A je li to sve potiče sa stadion? Pa većina novinara od nas niko prvi put čuje za malo, ne za ta imena. Gde ti živi? Oni to živi inkognito, oni ne žele da budu prepoznati. Ma kako, svi ih znaju? Šira javnost. Kogod ide na Karuća pijacu, ko ide u hram Svetog Save, one su tu. Samo što nisu u Đakoni bili u hramu Svetog Save. Sve njihove kuće oko toga. Da, da. Vratno i znamo izviđenja, ali kada se stavi ovakav kontekst, znači to djeluje stvarno veoma opasno. Mislim da su to stvarno neki ozbiljni investitori. Znate što je najinteresantnije? Da su mnogi građani znali upravo ko su ti ljudi, čime se bave, i to nešto traje godinama. Je li tako? Deceniju. Oni su se možda i hvalili s njihovim dostignućima. Postoje se pitanje zašto se čekalo do sada. To je reprodukovani, da vam kažem, to su opet sve reprodukovani klanovi. Znači, klanovi se reprodukuju. Suština je u ome što gospodin Jovanović priča, šta se dešavalo negde od kraja 80-ih i početkom 90-ih. Od tada pa do sada nije došlo... Samo se menja nova generacija. Nije došlo do ozbiljne distinkcije. Ponavljam, 5. oktobra ovdje je došlo do ozbiljne distinkcije i to je na kraju krajeva i dovelo do hapšenja zemunskog klana, njihovog procesuiranja i tako dalje. Nažalost, niko nikada nije obradio jednu ozbiljnu temu, a to je uticaj stranog faktora na atentat
tadašnjeg premijera Srbije. Kao i tada, kao i sada, nema atentata, nema destabilizacije bez podrške stranog faktora. Bilo kroz obaveštajne ili ne znam nekakve druge servise, kako god mi to sada zovemo. Dakle, znači kriminalni klanovi stiču kapacitet zato što imaju mnogo novca, zato što su počeli da regrutuju svoje, da tako kažem, vojnike po principu brazilskih favela. Znači, po tom principu, danas ja ne mogu, ja isto nikad nisam čuo za ljude. Ne mogu da propratim. Ranije se znalo. I ranije se znalo tačno ko je ko u gradu, šta, kako ti. Danas ja ne znam koliko ima tih klanova, te ovaj, te onaj, te... Ja mislim da ih ima milijarda. A najviše, ja kako policija stigne da ih evidentira? Da ih evidentira sve, da ih observira? A zamislite da je to problem. Ako postoji odlučna volja, državna, i ako date službama da rade svoj posao, pa zar mislite da bi mi to uopšte znali, ta imena, pazite, evo kao što kažete, znamo imena onih koji rade, pa kako dozvoljavamo da rade? Ovo što mi danas guslamo ovde, guslali smo mi ovde i o političkoj pozadini ovog klana prethodnog koji je uhapšen, i o prisluškivanju, i o tome ko je bio spona, mi ne znamo ko je spona između ovih klanova koji su, niko nije lišen slobode. Ko je bio spona? Znači, stalo se, kad je bio zemunski klan, navodno su Legija, ne znam, pokojni Bracanović, tamo vamo. Pazite, ako se stalo, zamislite koliko su onda to jaki interesi nečiji. Koliko su to jaki interesi da se stane i da ne sme da se ide dalje. Maksimalno što odgovara visokorangirani pripadnik ministarstva unutrašnjih poslova jeste za zloupotrebu službenog položaja. A je... To se sam zove trgovina uticajem. Trgovina uticajem. Neka je trgovina u svakom. Dobro, moguće da, ja ne znam, ne pratim, nek ne tuđe. Čekaj, to je kao zloupotreba službenog položaja ranije. Pa ne, to su dva različita krivična dela, ali ajde, srodna su, da tako kažem. Srodna su, pripadaju istoj glavi krivičnog zakona, ali opet i šta je to? Neka je trgovina uticajem, neka je zloupotreba službenog položaja, pa su neki od njih i rehabilitovani javno i medijski. Tako da mi stalo se na tim kriminalnim klanovima, šta je sa ljudima koji ih podržavaju. Ok, hapse se ovi, mi smo na Kuriru tamo kod vas, čini mi se ti ja zajedno pričali kad su ona dvojica, ono jedan što je pobegao preko granici, ja ne mogu ni da pohvatam kako se zoveš, jedan pobegao, jednog uhapsili i tako dalje. Naravno, kad god, svaki policajac, svaki javni tužilac, svaki pripadnik državne bezbednosti ima znatno veću odgovornost u odnosu na bilo kog drugog kriminalca, zato što vrši određenu vrstu službene dužnosti. Druga stvar je kako se primaju ljudi u policiju. Znači, mi imamo policije i ljude koji su svi, Boga pitaj ko ima, ko nema kriminalni dosije, kako se dele ovi, kako se zove pištolji. Nisu vršeni bezbednostne provere pri prijemu. Deo mafije. Naš čovjek koji se ubacio. Prikriveni islednik je nešto drugo. A rukovodilac, zna se, znači to je možda... Ljubav, bit ću slobodan da vam sam ovako, je pozvani, dakle, znalo se kako se nekada regrutuju ljudi i u policiju beogradsku, i u republičku policiju, i u tadašnji resor državne bezbednosti, morao si da budeš besprekorno čist. Ljubo, nekad su kriminalci radili za policiju, sad policajci za mafiju. To je moja rečenica. I političar. Znate kako kaže, ko hoće nađe način, ko neće nađe opravdanje. To je izreka koja sad ovde može da se primeni. Ne znam da li neko ispratio, neki sindikat se javio da kaže policajci treba da nose brade i da im se dozvoli da budu tetovirani. E, alo. Da bude policajac tetoviran i da nosi bradu. Pa prvo, treba da se ide u kontrasmeru. Ne može da ih razlikuješ od kriminalaca. Pa čekaj, ovo nije to ključno. Ja sam vidio policajci u Francuskoj, u Holandiji, svi tetovirani, pa je... Svi su tetovirani, ali bezbednost na vrlo visokom nivou. Pa u Holandiji, u Parizu. Ne bi se složio baš to. Ovo nije ključno, nije ključno. Nemoj sad da napravim problem u tetovaža, jer ima gorećih problema. Kolega, poznato vam je. Oni mogu u rukav da mu se tetovaža ne vide. A u ovom društvu je moral poprilično posrnu. A moral, jedan od deo morala je etika. Dakle, ne može policajac da bude istetoviran i da nosi brad. Opet idemo i bavimo se nekim problemima. Stalno spominjemo zemunski klan, je li tako? Mislite da je rasformiran do kraja zemunski klan? Pa što pratite, zemunski klan je kolokvijalni naziv. Kome je princ srpske propagande dao taj naziv da bi zaštitio neke druge ljude. Ali samo da... Zaštitio neke druge ljude. Da bi zaštitio sučince. Koji su bili ispostava čija? Evo, ti kaže da ne bude ti... Negoško obešte na skužbe. Ali samo da... Molim, lepo. Da smo rasformirali mi do kraja to. Nismo. Nismo. Šta? Zemunski klan.
ajde, dobro, tako zvani. Ali primatna zemunskim klanom i dalje imaju određene klanovi koji su u vezi sa državom bezbednošću Crne Gore. Današnji zemunski klan ipak otišao korak dalje i umjesto da, kako to uglavnom biva s ovim vračarskim klanom, kako smo mogli da vidimo, oni rekrutuju ove školarce, to ko je završio osnovnu školu, slobodan je da se pridruži klanu ako hoće. Čekajte, ljudi, pričajte, bre, samo moment. Evo, Ljubo, ovo ni ti nisi znao. Evo, Poska je baba Ivoljke, imamo i novu babu koja se ubacila. Interventni tim policije odveo je gospođu VN, starost 38 godina, u policijsku stanicu u Zemunu, gde je određeno zadržavanje 48 sati. Ona je pronađena u šumi sa digitalnom vagicom i skoro pola kilograma bele materije nalik na drogu, a dalje istraga treba da utvrdi za kog je dilera baba radila. Ajde, samo mi odgovorite. Čekaj, za koga baba radi? Nešto seti ovoga. Samo mi odgovori. Baba Ibojka, Mariću. Evo ti ključno pitanje za celu ovu emisiju. Ajde. Da se vratimo na zemunski klan, neka nam on bude parametar svega. Neka mi neko objasni zašto neko ko je bio u Šilerovoj i zna se po kako je išao u Šilerovu, šta je radio u Šilerovoj, šta je, da ne pričam dalje. I dalje ima policijsku zaštitu. To kad reši. I ne plaća struju. I to ne plaća. I ne plaća. Zabranjeno. Ne može. Ne plaća struju. Tu daraš sa moje prijatelje. Ne može. Ne plaća struju. Ima pravo. To je čovjek iz revolucije. To su prvoboračke zastupke. To su to prvoboračke zastupke. Prosio vas partizanske spomenike. O čemu mi pričamo? Stani. Mariću, o čemu pričamo? Ovo 32 što kaže kolega da ih ne zna. Pa i ne treba da ih zna. Ja ne treba da znam tih 30 voću. Ja sam mislila vi imate neke informacije ekskluzivne, nešto da razjasnimo, da rasvetlimo neki slučaj, da budemo ulozi detektiva. Ja sam se pripremila. Znači, mi stalno nešto, ajde idemo na nešto novo, ajde idemo na nešto novo, a staro nam ostaje. Jeste, a u stvari vrši. A nikad staro nismo razabrali što ne rekli do kraja. Evo, imamo jedno konkretno, evo, nek mi neko govori. Možete doista kod mene u petak. Stinci Šilerova nikad nisu izašli napolje. Gde su Stinci Šilerova? Evo, nastavljamo. Mislim da je ipak pobednik. Evo, kod Krune u petak se nastavlja ova razlika. Možemo, već od šest. Ali molite da uvatite ovu babu. Da je Ilije, a da mi skupimo priloge za ovog što ne plaća struju. Ne, može, može, u petak. I treba Srbija da mu plati. U petak nastavljamo borbu protiv. On je upalio svetlo u Srbiji. U svakom slučaju. Poslije pada Miloševića, ima da dobije besplatno struju. On je ugasio se. Besplatno struja ima da mu se da. I obezbeđenje. Da, nije. Ugasio svetlo. Da ima struja džabe. Da vam kažem, nažalost, ovaj posao o kom mi pričamo će da cveta dogod tako veliki budu hteli, s obzirom da od toga imaju veliku korist, prvenstveno, znači, službe koje nadziru kompletan tok od proizvodnje. Pa pazite, zna se gde su četiri glavna centra proizvodnje svih vrsta narkotika u svetu? Bolivija. Bolivija. Dalje, ajte. Argentina. Svi su već čuli, jel' tako? Kolumbija, Peru. Tako je. Tako je. I zna se, pazite, Afganistan, znaju se putevi, distribucije, trase, znači sve je poznato i, nažalost, ništa. Ali ajde dotarimo još jednu temu. Hvala vam. Da li samo, evo, samo još minuto. A vi ćete da počnete temu, ja ću vam morati... A iz tog se finansiraju veliki projekat. Nema veze, nek ostane. Da, da, nek ostane u vazduhu da razmišljamo. Ajde, kažete. Da li vi znate da za vreme bombardovanja i pre i posle nijedna služba naša nije ušla u veliki Trnovac? Pa je ušla do danas. Nije ušla. Ne, ne, pa bilo je zabranjeno. Pa sporazum je bio takav da naše službe bezbednosti imamo da uđu u veliki Trnovac. Kopnena zona bezbednosti. Srpska noga, osim Legine i Dušana Spasovića, nije ušla tamo kad su uzimali drogu od Albanaca. Legija je ušla sa jedinicom za specijalne operacije jednom. Samo duzme drogu. Samo duzme drogu. Ne, ne, ne. U vreme sukoba u Kopnenoj, krivo sedi pravo zbori. Preuzimanje drogu. Ne, u vreme sukoba u Kopnenoj zoni bezbednosti. Tako je, tako. I pazite, upravo što je kolega posljednje spomenuo Afganistan, kako je moguće od momenta kada su, kako je moguće od momenta kada su Amerikanci ušli u Afganistan i za vreme, nazovimo, njihove vladavine u Afganistanu, da se proizvodnja opijata povećala 300 puta. Pa zato što je ušlo? 300 puta. Pa ja sad kako su prozvali, ali zašto su ušli? E, znači, opet dođemo do velike. Hvala vam što ste bili naši gosti.